Majski turnir u malom fudbalu vraća se u rovove Niške tvrđave. Radovi su najavljeni početkom godine i trebalo je da sve bude završeno na leto. Međutim, dobijanje dozvole i ispunjavanje uslova su poslovi koji su se odužili, kažu predstavnici grada. Bilo je nekih problema tu oko javne nabavke, posle toga se išlo u pregovarački postupak, pa se to tako odužilo, već 3 meseca je to trajalo i onda... I onda, da kažem, ja sam bio nestrpljiv i ljutio sam se i sve, ali eto, ta mala administracija je zakazala, ali, kažem, imamo konačno rešenu situaciju. Radovi kreću u ponedeljak, ukoliko bude lepo vreme, a prva faza će trajati oko 2 meseca, kaže Kačar. Druga faza je opremanje slačionica i prostorija unutar tribina. To je druga faza, ona će se raditi s proleća. To jest, raspisana će biti nabavka u narednih možda mesec dana. Da nam se opet to ne produži. Dok se sprovede to sve kako treba, eto ja sam dao malo i duži rok, s proleće da krenu da rade. To je unutrašnje radove u samim slačionicama, tuš kabine i sve ostale te prateće sadržaje. Kačar dodaje da će tereni moći da se koriste za igru već posle prve faze radova.